niko ne vidi, mogu popiti malo fante. Obožavam je. Ashley, opet ti. Šta sam ti rekla? A ne može, to je sve za mališane. Oni su mali, treba im hrana da porastu. Ali samo jedna fanta. Ne može, ne diraj. Doneo sam pomaranđe. Odlično, trebaju nam. Ostalo ih je iseći i staviti u našu limunadu. A ništa ne smete jesti, moramo se ubrzati. Odlično, treba se malo osvežiti. Ashley, šta si smislila? Prelivam krajeve kiselog bombona. To je jako ukusno. A sad ću dodati bombone njorc. Mnogo su dobre. Mališani će biti oduševljeni. Dobro, a sada treba sve promešati. Našao sam velike slamke. Ubacujem ih u bazen. Tako je. Uspeli smo, svaka nam čast. A za malo da zaboravim, treba kišobran. To je moj, ja ga nosim. Ali ništa mi nije žao za decu. To je to. Brže probajte. Kišobran smeta. Ali to mi je omiljeni kišobran. Veoma ukusno. I bombone su ekstra. Nema više ništa? Nismo se najeli. Jao, mališani su i dalje gladni. Šta da vam spremimo? Smislila sam, trebate nam vi. Da, bit ćete umjesto deserta. Šta? Trebamo vam mi? Bežimo.